Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast, a evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepo. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu, jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa.
žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super!
ovo izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto. Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. Jeste li spremni? Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Napravite mi kolači. Lako. Pokušat ću. Dobro. Prvo treba napraviti testo, a zatim ga razvaljate oklagijom. Ali to nije sve. Kolači ću napraviti uz pomoć obične čaše. Eto, kad su kolači spremni, mogu se staviti u rernu. To je to, ostalo je samo sačekati. Temperatura. Gotovo, čekam. Čaša je super, ali ja imam specijalni kalup. I zapravo običan kolač nije ukusan. Mnogo bolje kad su kolači čokoladni. Zato moram da razbijem Milku. Eto ti! Eto! Čega se plašite? Samo su mi potrebne čokoladne mrvice. Potrebno ih je sipati na kolači. Tako je. A sada sklanjam višak čokolade. I zatim sve stavljam u rernu. Gotovo. A ja ću napraviti keksiće neobičnog oblika. Na primjer u obliku zvezdice i jelki. Mislim da će Phoebe biti oduševljena kad vidi tako lepi kolači. O, kako slatko. Jao, da li sam zaspao? Za malo da propustim kolači. Da sam se probudio sekundu kasnije, sigurno bi izgoreli. Pa vreme da ukrasim kolači. Prvo mi treba ovakve grickalice. Zatim mini oreo. Od njih ću napraviti oči. Ali to nije sve. Zatim mi treba čokoladni sirup. S njim ću potpuniti oči i nacrtati usta. O da, odlično. Mislite da je to sve? E, pa nije. Imam još i M&M's bombone. Ana, hoćeš probati? Naravno. Njam, njam, njam. Šta si uradila? Dao sam ti da probaš, a ti si sve pojela. Kako te nije sramota? Meni je preostalo samo 3 komada. Ali nema veze, od njih ću napraviti nosiće. Mislim da je ispalo baš slatko. U međuvremenu i moji kolači su spremni. Ali da bi bili još ukusniji, preliću s nutelom. A zatim dodati marshmallow. Evo ga. Da bih istopila marshmallow, moram ih nabosti na štapić. Znam brz način za to. Gledajte. Ojoj, kakav strašan način. Strelo od luka će biti taman. Sada mogu da ih ispečem. Koristit ću šibice za to. O da, evo vatre. Ali je nemoguće to uraditi malim šibicama. Potrebna mi je ogromna šibica. Da, ona će mi sigurno pomoći. Odlično. Molim te, nemoj da nas pališ. Pazi. Budi oprezna, molim te. Ana. Ne paniči, sve je u redu. Jao, samo što ne može da se ugasi. Hajde! Jao, šta bi radili bez mene? Dobro, što uvek imam svoje ledene supermoći. Ups, izgleda da sam malo preterala. Ali nema veze, ugrejit ćete se uskoro. A bitno je da sam zaustavila požar. Moji marshmallowi su spremni. Stavit ću ih na kolače.
A zatim ću napraviti jedan veliki hamburger od kolača. To će biti veoma ukusno. O, da, izgleda jako dobro, zar ne? Awesome! Zanimljivo, ali moji kolači će ipak biti najbolji. Ukrasit ću ih sa kremom. Nacrtat ću na njima sve što je vezano sa zimom. Pahuljica. Jelka. Da, treba sve obojiti. A sada dodatni ukras. O, da, prelepo. I naravno ću nacrtati svog druga Olafa. O, pogledajte kako je sladak ovdje. To je to. Ja sam završila. Phoebe, vreme je da probaš. Wow, kako cool. Sve izgleda veoma ukusno. Ali počet ću sa ovim slatkim hamburgerom. A nikada pre nisam vidjela ovako nešto. Originalno. Da, ovo mi se dopada. Dakle, dalje ću probati ovo. I ovi kolači su super. Cool. I konačno zimski kolači od Elze. O, mnogo volim Olafa. Wow, baš je ukusan. Awesome! Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Ovog je puta očigledno pobedila Elza. Čestitam. Ti si najbolja. Da, znala sam da će biti tako. Jeste spremni za sljedeću rundu? Napravite mi koktel. Žedna sam. Interesantno. Spreman sam. I ja isto. Taman znam jedan recept. To će biti veoma čokoladni koktel. Za početak ću uzeti čokoladni sladoled i staviti ga ne u usta nego u blender. Zatim idu čokoladice. Neobične, već vazdušaste. I sve to treba preliti mlijekom. Ali tog nije dovoljno. Treba dodati malo kakao. O, odlično. Super. Također mi treba Nutella. Zamislite koliko će to biti slatko. Ostaje samo da sve dobro promešam. Uključujem i čekam. Sada treba pripremiti čašu. Krajeve ću premazati čokoladnim sirupom i ukrasiti marshmallowom. Mislim da će Phoebe biti oduševljena. Kakav miris. Lepota. A kad dodam još dodatni ukras, ona će mi sigurno dati pobedu. Kao ukras koristit ću šlag. Još ću dodati čokoladu Kit Kat i malo Malteser s bombona. Obožavam ih. Prelepe su. Znate šta? Ali ni tog mi nije dovoljno. I još malo oreo kolača i čokoladnog sirupa i to je to. Da, to izgleda veoma dobro. Svaka mi čast. I ja bih rado popila ovaj koktel. Awesome! Slažem se. Ali ja ću uraditi nešto u svom stilu. Za početak ću sipati u čašu sirup od borovnice. Posle toga ga treba lepo rasporediti po dnu. A onda ide kisela tečna bombona. Uz njenu pomoć ću nacrtati pahuljice koje ću zatim zamrznuti. To će biti kao dodatni ukras za moju čašu. Wow, prelepo. Divno. A sada sladoled. Naravno, također od voća. Treba ga ubaciti u blender, a zatim dodati ledene kocke. Tako je. Zatim treba preliti sve to mlekom i dobro umutiti. Uključujem i čekam. Gotovo.
Sipam u moju prelepu čašu, a ukras će biti klasičan šlag. O da, ali imat ću i tajni sastojak, a to su pahuljice, prave i veoma ukusne. Gledajte koliko je to lepo. Sad ja. Prvo mi je potreban javorov sirup. Ej, šta to radiš? Izvini, malo sam se zaigrao. Pa dobro, umočit ću čašu u sirup. Nakon čega ću je umočiti u čokoladne mrvice. Da, osnovom ovog koktela će biti sladoled od vanile. Dakle, treba ga staviti u blender. A zatim dodati malo badema. Lepo je. Ostaje samo da sve prelijem mlekom. Evo ga, najlepše i najsvježije mlijeko. A sada mogu uključiti blender. Wow, prelepo. Gotovo. Sipam koktel u čašu i ukrašavam. Dakle, prvo ću ga ukrasiti šlagom. Bez šlaga nikako ne može. A onda ću koristiti tečnu čokoladu. O, kakva slatka slika. Imam ideju. Da bih napravio tečnu čokoladu, treba mi vatra. Ja sam majstor u tome, tako da ću brzo napraviti vatru. Hajde, hajde, pali se. Još malo, da, gotovo. Sada čokoladu stavljam u čajnik i čekam dok se potpuno ne rastopi. Gotovo. Joj, kako vruće. Dakle, čokolada je spremna, može se vaditi. A vatra više neće biti potrebna. Sklanjam je. Ja sam sve to radio kako bih nacrtao jelenovi rogovi od čokolade. Mislim da je to veoma dobar ukras za koktel. I posljednji dodir, šarene konfete. Da, tako će biti lepše i ukusnije. Dakle, Phoebe, vreme je da odlučiš čiji koktel je najbolji ovdje. Ali siguran sam da je moj. Probaj. Wow, prvo ću probati ovaj sa rogovima. Moj vrh mu je veoma dobar. Ali to nije dovoljno. Moram provjeriti kakav je sam koktel. Sad ću probati. Znate, očekivala sam više, a nisam baš ljubitelj badema. Sljedeći je hladan koktel od Elze. Šlag je super. A kakav je koktel? I koktel je super. Baš osvježava. Ostaje probati čokoladni koktel od Ane. Izgleda obećavajuće. Za sad mi se sve sviđa. Probat ću ga bolje. Ovo je nevjerovatno. Mislim da ću ovaj koktel popiti do kraja. O, da, to je jako ukusno. Znala sam. Ana, čestitam ti na pobedi. Svaka čast. O, da, nisam se uzalud toliko trudila. Drugari, u trećoj rundi želim špagete. Hoćete mi napraviti? Naravno. Lako. To ja mogu. Prvo moram se rešiti kupovnih špageta. Najbolje praviti ih samostalno. Zato prvo treba zamesiti testo. Ovaj aparat će mi pomoći. Jaje. Brašno. Recept je jednostavan. Uključujem. Testo je spremno. Sad ga treba dobro razvaljati i seći na tanke trake. Da, odlično mi ide. A sad ga mogu iseći. U tome će mi pomoći nož od leda. O, kako je zgodan. Gotovo. A sada treba skuvati špagete. Phoebe sigurno neće jesti obično testo.
Zatim ću dodati kapljicu plave stive boje i ukrasiti moje jelo. O, baš lepo. Ostalo je servirati špagete, stavit ću ih u obliku pahuljice. A sada ide sir. Pošto sam odlučila napraviti sve u stilu pahuljice, iseći ću i sir na taj način. Gledajte, izgleda odlično, zar ne? Sad ću taj sir staviti na moje špagete. O, da, prelepo. Nije loše, ali ja ću ipak koristiti klasične špagete iz prodavnice. Treba ih skuvati. Bitno je kuvati malo duže, inače će biti previše tvrde. Ukus je super. Zatim ide meso. Napravit ću mleveno meso od kojeg ću formirati kuglice. Odlično mi ide. Siguran sam da će moje špagete biti najlepše. Sa mesom znam raditi, ne sumnjajte. O, da. Sada mesne kuglice treba dobro ispržiti. Tako je. Osjećam da su skoro gotove. Miris je ekstra. O, jau, stvarno su vruće. Šta to radiš? Pa one su na vrućem tiganju. Bolje uzmi ovo, to će ti sigurno pomoći. Gotovo. Ostaje samo dodati omiljeni kečap. I naravno grančicu bosiljka. Tako će moje jelo postati elegantno. Dobio sam klasične špagete sa mesom. Lepo, ali ja neću praviti isto što vi. Ja ću napraviti slatke špagete za Phoebe. Prvo ću tanko iseći slatke žele bombone. Yummy. Super! Tako je. Izgleda odlično. A zatim ću dodatno ukrasiti moje jelo slatkim bombonama. Wow, lepota! A umjesto kečapa ću to sve preliti sirupom. Mislim da ovo izgleda stvarno cool. Phoebe, ostaje da odlučiš ko je pobjednik. Pa dobro, prvo ću probati špagete u obliku pahuljica od Elze. Moram priznati, lepo izgleda, ali ukus nije najbolji. Yes! Sad ću probati špagete sa mesom od Kristofa. Iskreno, ovako nešto sam ih htjela. Baš sam gladna. Wow, bravo! To je mnogo dobro. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Svaka čast. Ok, ostaje desert. Probat ću slatke špagete od Ane. Također su ukusne. Da, ideja je zanimljiva. Ali danas pobeđuje Kristof. Baš mi se svidjelo njegovo jelo. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. Ako će nešto čokoladno. Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? A ja šta da radim?
O, smislila sam nešto. Šta? Cipela? A trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga nanuti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. Da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da, još malo i posljednja. To je to.
A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Ha! Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje. Zatim dodati brašno. I valjda mleko. Kako je teška. Otvaram. Stavljam u mikrotalasnu svoj kolač. A sada čekam. Čekam. Gotovo. Otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mleko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. Da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Bako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo.
idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda moja. Jeste čuli? Challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično. Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Tvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. O da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Jo, šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Okej, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje.
Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super. Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margo. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir zgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo.
Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak, crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to. Kakav divan dan, Sreda. Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To je nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Den je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokriću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje.
super! A sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo! Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Den će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torte je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Deni. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? A jadan Deni? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Deni ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko, svaka čast Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Deni. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak, marshmallow. Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. Da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. Došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno, koliko kokica. Deni nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj, korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Deni, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. To, pobedio sam.
To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? O, znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam! Napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? O, Barney, pomozi mi molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? O, odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovdje? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. A nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. O, da. To je neverovatno. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney. A ne vrti se, draga, sad će Phoebe pokazati šta želi. Ja hoću tortu. A nadam se da će to uspeti. Hajde, čekam najlepše torte. Ja znam šta da radim. A za početak ću uzeti krem. I scedit ću malo kreme na prvu koru i sve razmazati lopaticom. Da, tako je. Odlično, sada mogu staviti drugu koru. A sada uzimam oblik srca i pravim srce od torte. Hoću da moja Phoebe zna da je baka veoma voli. Ostalo je da na tortu odozgo dodam malo kreme. Ja uvek spremam s najvećom ljubavlju. Smatram da jedna ljubav može učiniti jelo neverovatno ukusnim. Dakle, tako je mnogo bolje. A sada oko torte stavljam moje omiljene čokoladice Kit Kat. Phoebe ih obožava. I ja isto. Hej, Ellie, ta čokolada nije za tebe. Dobro, možeš da pojedeš. A ja ću uzeti drugi Kit Kat. A moram da podelim Kit Kat na štapiće i da stavim sve u krug da cela torta bude u čokoladicama. A sad su mi potrebne čokoladne kuglice Maltesers. Stavit ću ih odozgo. Da, a zatim ću dodati M&M's bombone. One su tako lepe. A mogu da sastavim od njih šareni uzorak. Gledajte. Šefe, a šta ste vi smislili, a? Ja već znam šta ću raditi. Potrebne su mi moje boje. Dovoljna je jedna kap da oboje cijelu koru u crvenu boju. Sada stavljam krem na prvu koru. Treba da sva kora bude u kremi.
Tako je. A sada nanosim krem na sve kore i sastavljam lepu tortu. A sad mi treba moj nož. S njim ću preseći tortu na 2 dela. I jednu polovinu stavljam na drugu. To je to, nož mi više ne treba, ali treba mi kalup. Iseći ću sredinu i napraviti dugo od torte. Savršeno. Sada prebacujem tortu na ravnu stranu. Dobio sam lepu dugu. Sada najzanimljiviji deo, šareni krem. Treba naneti šareni krem na celu tortu tako da dobijem lep uzorak. Iscedit ću roze, zatim plavi, zeleni, žuti, naranđasti i crveni. Ostatak torte ću potpuno prekriti crvenom bojom. Tako je. Sada treba sve ukrasiti šećernim oblacima, a ovdje stavljam oče od fondana. Kako slatko. Pogledajte. Svaka mi čast. A sada ja. Ja sam već sastavila tortu i iscedila sav krem. Samo treba sve da razmažem. Eto! Pogledajte šta sam uradila, savršen oblik. A sad mi treba providni kalup. Stavit ću ga na vrh torte i sipati mnogo roze sirupa od jagoda u njega. To će biti veoma lepo. A sad mi trebaju šarene konfete. Evo ih. Sipat ću odozgo na sirup. Sipat ću celo pakovanje, da. I posljednji dodir, lepa princeza. Eto je. Nju ću staviti u centar torte. Wow! Kakva sjajna torta mi ispala. Bravo, dušo. Hajde da pokažemo naše torte, Fibi. Wow, koliko lepih torti. Sve su tako sjajne. Probat ću prvo ovu slatku dugu. Tako je šarena. I ukus je dobar. Stavljam lajk ovoj torti. Veoma je ukusna. Hoću još. Kako je privlačna unutra. Da li sam u svom najboljem snu? Zašto je torta tako divna? Mnogo mi se sviđa. Šefe, ti si najbolji. Ali imam još 2 torte. Ova je u obliku srca. Hoću da odsečem komadić i da probam. Ona je sa mojim omiljenim bombonama. Ja obožavam M&M's i Maltesers volim. Ovo je tako ukusno. Moram uzeti još jedan komadić, ali ovaj put veći. Ups, sve sam pojela, izvinjavam se. Ostalo je posljednje pače. Čak nisam ni primetila kako sam pojela celu tortu. Super! Bako, volim te. Ova torta je sa princezom. Sjajno! Mislim da treba podići ovaj kalup. Wow! To izgleda tako moćno. Da, jedva čekam da probam. Pa šta da kažem? Ova torta nije tako ukusna kao prethodne. Ali tako sam se trudila. Dakle, baka je pobedila? Tako sam srećna. Hajde da ti popravim mašnicu. Fibi, šta si nacrtala? Ja hoću kakao, spremite ga. Mislim da će to biti lako za vas. Kakao se zaista priprema veoma lako. Počinjem sa mlekom, otvaram i sipam ga u šerpu. A sad mi treba Nutella. Hej, a gde je sva Nutella? O ne, Eli, ne smeš da jedeš toliko Nutelle. Daj mi teglicu. Gde sam stala? Tačno. Stavljam kašiku Nutelle u mlijeko i sve mešam dok se Nutella ne rastvori. Savršeno. I miris je dobar. Da. Dakle, sipam kakao u čašu sa mojom slikom. Da mala Fibi zna da bolje bake nema nikog. A uz kakao treba poslužiti nešto ukusno. Stavit ću par keksića Oreo, Fibi ih obožava. Šefe, a šta je kod vas? Sad ću smisliti nešto. Prvo treba da otopim nekoliko čokoladica da dobijem tečnu čokoladu. S njom će kakao biti posebno čokoladen. Sada uzimam kalup sa polusferama. U njega stavljam čokoladu i razmazujem je po kalupu. Savršeno. Sada čekam da se sve stvrdne. To je to. Vreme je da izvadim. Imat ću čokoladne bombe u kojima se skriva ukusan kakao i marshmallow.
Mala Phoebe će biti oduševljena kada vidi šta sam smislio za nju. Zatvaram sve kuglice i to je to. Ispalo je predobro. Sada treba preliti bombe čokoladom da postanu još ukusnije. A odozgo ću sipati sjajno zlato. Awesome! O, kako lepo sija. Svaka mi čast. Sada treba prebaciti sve čokoladne bombe na poslužavnik. Već sam pripremio mlijeko i čašu sa slamkom. To je to. Izgleda super. Sad je red. Dakle, treba mi mlijeko. Jao, zašto ne mogu da ga otvorim? Hajde! O, ne! Prosula sam mlijeko na sebe. Juj, izvini, bako. Nadam se da je u flaši ostalo nešto. Da, odlično. Toliko će biti dovoljno za kakao. Sada vadim kakao. Obožavam Nesquik sa jagodom. Ekstra. Ja! Ostalo je sve promešati. Mešam. Wow, kakva lepa boja. A sad mi treba slatki gel sa ukusom višnje. Tako je ukusan. I malo kiseli. Ok, iscedit ću gel u čašu. A morat ću je ukrasiti šarenim konfetama. A zalepit će se bolje ako čaša bude u slatkom lepljivom gelu. Dakle, evo konfeta. Sipat ću ih u činiju. Tako je. A sada umačam čašu u ove konfete. Da, tako je. Pogledajte, uspelo je. A sada treba da prelijem kakao u čašu. O, da. Ali to još nije sve. Preko ću sipati što više šlaga. Tako je. A još mi trebaju dugačke poki štapiće. I mnogo M&M's bombona. Phoebe ih obožava. Eto, moj kakao je spreman. Hajde da pokažemo naše pića, Phoebe. Wow, kako sve sjajno izgleda. O, a šta je ovo? Unutra ove čokoladne loptice ima nešto. Stavit ću je u čašu i preliti mlekom. A čokoladna kugla treba da se rastopi. O, da, uspelo je. Sad ću probati. Baš me zanima takav je ukus. Tako slatko. Sviđa mi se. Svaka čast. Cool! Znao sam da je to genijalno. A šta je ovdje? Wow, kakva poznata šolja. Kakao je super. Ona je čak stavila i moj omiljeni Oreo ovdje. Umačem ga u kakao i jedem. Savršena kombinacija, sviđa mi se. Hoću da popijem još. Ekstra, bako, ti si stvarno najbolja. A sada da vidimo šta je ovdje. O, gledajte, to su potki štapići. Baš su ukusni. Šta? Šlag? Oho, obožavam ga. Cool. A sad ću probati kakao. To je divno. Jako mi se sviđa. Volim te, sestro. Pobedila je sestra Eli i ja te volim. Konačno sam pobedila to. Čekajte malo, završavam. Eto, hoću pastu, jel može? U tome sam majstor. To nije tako lako, ali ja ću uspeti. Šta, pasta? Kako to? Hajde da počnemo. Treba da stavim špagete da se kuvaju. Špagete? A, to je lako. Treba mi ove špagete, zar ne? Ok, sad ću ih staviti u šerpu. Eto, čekajte malo, nešto nije u redu. One su predugačke. Ne staje ovdje. Verovatno ih treba slomiti, hajde. Eli, ne smeš to da radiš. Trebala si samo malo da sačekaš. Hajde da ti pokažem. Stavljaš špaget u vodu i malo čekaš. Oni će sami pasti u vodu, tako je. Sada možeš da vadiš, ništa teško. Nikada u životu neću koristiti ovaj užas. Sad ću pripremiti svoju domaću pastu. Treba mi samo brašno i jaja. Sipam brašno, zatim pravim udubljenje u sredini, a sada dodajem 2 žumanca unutra. Malo ulja, soli i to je to. Ostalo sve promešati rukama. Testo treba nežno razvaljati da bude mekano i ukusno. Tako mnogo bolje. Obojio sam testo u crnu boju. Fantastično. A sada razvlačim sve oklagijom. Ekstra.
Sada treba sve iseći na male trake. Tako je. I prebacujem u šerpu. Uzimam pesto sos. Lepo ću ga razmazati po tanjiru. A sada mogu izvaditi moju pastu. Prebacujem je na tanjir. Sad su mi potrebne hobotnice. Savršeno idu u svaku pastu. Spremit ću ih na tiganju. Ne dugo. Mislim da je dovoljno. Miris je nevjerovatan. Sada prebacujem jednu hobotnicu na tanjir. Tako je. Stavljam polovine paradajza na pesto sos. I malo mikro zelenila. Eto, o bože. A ja sam odlučila da napravim sirnu pastu. Šta se to čuje? Hajde, izvlači se. Moja pasta se zalepila za dno šerpe i zagorela. Ne mogu ništa da napravim od ovoga. Dobro, ne treba mi to. Ja ću napraviti svoju slatku pastu. Sad ću iseći ove žele bombone na trake. Eto, dobila sam žele špagete. Servirat ću ih lepo na tanjir. A sad mi trebaju žele bombone Juicy Drop. Obožavam ih. Uz ove bombone uvek ide lep kiseli gel. Obožavam ovu kombinaciju. Sviđa mi se. Okej. Dodajem ove bombone u pastu. Tako je. I svaku bombonu punim kiselim gelom. Gotovo. Kako vam se sviđa? Jao, opet Eli sa svojim slatkišima. Treba spremati nešto ukusno i hranljivo, kao što ja radim. Sad ću dodati malo kečapa i može da se servira. Moje jelo je gotovo. A Phoebe, probaj. Wow, sve ovo izgleda tako ukusno. To je nešto strašno. Hobotnica, videla sam je samo u crtačima. A nikad je nisam jela. Ona je gumena, ne sviđa mi se. Neću da jedem to. Dislike, šef, žao mi je. Šta je ovdje? Špagete sa kečapom i sirom. To je klasično jelo. Volim ga. Da, obožavam. Takvo jelo mi uvek sprema baka. Super. Ali želim da probam nešto posebno. Bakinu pastu jedem svaki dan. Šta je to? Nevjerovatno, to je slatka pasta od žele bombona. Nikad to nisam jela. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Želim da pojedem sve to. Da. Oduševljena sam. To je najlepše što sam ikad jela. Ekstra. Poješću sve do kraja. Stavljam like. Baš mi je drago što ti se svidelo. Pobedila si. Ponovo sam pobedila. Srećna sam.